34. sednica Skupštine opštine sa dnevnim redom od 8 tačaka održana je danas u Bogatiću. Odbornici u ovom sazivu podržali su sve predloge odluka, zaključaka i rešenja, a prvu tačku, odluku o angažovanju eksterne revizije završnog računa opštine Bogatić za 2019. godinu, obrazložila je Ivana Đukić, rukovodilac Odeljenja za privredu, finansije i lokalno-ekonomski razvoj. Izglasana je i odluka o usvajanju koncesionog akta za poveravanje obavljanja delatnosti prigradskog prevoza putnika na teritoriji opštine Bogatić u obliku javno-privatnog partnerstva sa elementima koncesije. Detalje ovog akta izneli su predstavnici firme PPP Investment. Predloženo rešenje predstavlja zapravo saradnju između privatnog i javnog sektora, gde se privatni i javni sektor udružuju znanje i iskustva, u ovom slučaju privatni partner ulaže sredstva i potrebna znanje i ekspertizu, a javni partner ulaže poveravao svoju delatnost privatnom partneru, koji će tu uslugu vršiti na kvalitetnijem nivou i opština će zapravo dobiti značajno poboljšanu uslugu prevoza. To znači da će privatni partner uložiti sopstvenih sredstava, uložiti u nova vozila, obezbediti investicioni tekuće održavanje tih vozila, kasnije reinvestiranje i sve što ima veze sa vozilima. Takođe će biti obavezi da uslugu obavlja na kvalitetnom nivou, da ta usluga bude značajno bolja nego što je trenutno, pošto trenutno se u opštini prevoz vrši sa vozilima koje su starije od 30 godina. Ta buduća vozila u voznom parku će biti 10 vozila Euro 6 kategorije i jedno rezervno vozilo Euro 4 kategorije. Pored toga, opština ne zadržava nikakve rizike realizacije ovog posla. Celokupan prevoz i celokupna usluga se sprovodi od strane privatnog partnera. Bitno je naglasiti da se finansiranje što se tiče opštine izvajaće se onoliko sredstava koliko se izvajalo i do sada, odnosno subvencije opštine će ostati nepromenjene, ali će usluga biti značajno poboljšana, biće moguće uvesti nove linije prevoza, kvalitetnija vozila i tako dalje. Podržana je i odluka o usvajanju elaborata o opravdanosti otuđenja građevinskog zemljišta bez naknade sticaocima Infofin DOO Loznica i Sensus Steel DOO Bogatić. Usvojen je i zaključak o davanju saglasnosti na izveštaj o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća Bogatić u prethodnoj godini. Odbornici su izglasali i rešenja o pribavljanju u javnu svojinu neposrednom pogodbom katastarskih parcela u Badovincima za potrebe stočne pijace. U okviru poslednje tačke, odbornička pitanja, reč za govornicom imao je odbornik Aleksandar Ilijašević, koji je izneo probleme meštana Badovinaca, a odbornik Teodor Teodorović ispred organizacionog odbora najavio je budući sajam poljoprivrede Bogatić 2020. Gde će oni na dan sajma obrazlagati pravilnike koji u tom momentu budu aktualni. Ispred organizacionog odbora sajma poljoprivrede u Bogatiću iskoristio bih ovu priliku da pozovem sve poljoprivredne proizvođače, poljoprivrednike opštine Bogatić, a i šire cele naše Mačve, da 19. marta sa početkom u 10 časova dođu na otvaranje prvog međunarodnog sajma poljoprivrede Bogatić 2020. koji će se održati u sportskoj hali u Bogatiću. Imamo preko 70 izlagača vezano za poljoprivredu na preko 2200 metara kvadratnih izložbenog prostora.